Gospodine Krstiću, vi ste, pratite naš portal i juče smo se čuli, reagovali ste na informaciju koju smo objavili, tačnije na saopštenje, još preciznije na odgovor Republičkog inspektora za vode, koje čekamo već 15-20 dana, šetali smo od jednog ministra do drugog. I želim da prokomentarišete, u vašim rukama je to saopštenje, pa ću vas zamoliti, s obzirom da detaljno pratite sve ovo i da ste godinama u ovom problemu, već smo nekoliko puta razgovarali, pa ću vas zamoliti za komentar, a time pozvati sve ljude koji su u toku i, kako sam rekao, koji su usko stručnije u ovoj oblasti, da nam se jave. Sve zarad da izađemo na čistač i znamo pravu istinu. Pa ovaj odgovor na prvi pogled ima dve celine. Prva celina je nešto što deluje normalno i što uglavnom svi znamo. Znamo da je trebala da bude reverzibilna, znamo da nije, zašto nije, da je vršna, da su urađeni svi projekti tako kako su urađeni i sve je to u redu. Lepo piše da je regulisano i kako se voda ispušta i kad se ispušta, gde se ispušta. Sve je to lepo regulisano. I u kojim količinama. Da, i protok vode i tako dalje. I onda odjednom, kao da je neka druga osoba pisala drugi deo tog odgovora, koji je po meni, po mom mišljenju, skup nekih, da ne upotrebim neku ružnu reč, ali ne mogu, nekih nebuloza, da neko savjetuje i da je protiv toga da se kosi kej u centru grada, da se deca ne puštaju, ja bi tog čoveka pitao, da se ne kupamo, da ne čuvamo našu reku, da ne čuvamo kej. Da ne prilazimo vodi uopšte kao da je, ne znam, kao da je sumporna kiselina, ne voda. Jer je od svega važnija proizvodnja struje. I ja bi tog čoveka pitao da s tim predlogom recimo ode u Kladovo, u Donji Milanovac ili recimo u Beograd i da kaže zemunski kej oslobođenja, stavite bodljikave žice da ljudi ne prilaze, jer je Dunav vrlo opasna voda. Ja mislim da bi to proglasili ljudi. Pa u Beogradu su srušili Sava malo i komplet da bi mogli da priđu Savi i vodi. A nas ovde teraju, voda nam je u centru grada, gde da idemo? Gde da se penjemo? Na Sarlak, u Prčevac? Ne razumem. Mislim, to je jedno od nebuloza. Mislim da znate, ja sam pisao o tome, zahvaljujući Meši Đorđević, koji je prosto oteo kej od Srbija voda, mi sad se to i kosi, uređuje, i sad ispade da sve to što smo radili, radili smo samo inicijativno, a mi smo hteli našu rođenu reku da čuvamo. Pa ja ću samo da podsjetim, baš na vašem portalu se lepo vidi tamo gde oni brinu. Kao što je recimo Gradašnička reka i gde grad brine. Razlika je očigledna. Korov. Korov, gume, suncokrani plaše, đubre. Voda se ne vidi, nema vode. Ali ono što oni izbjegavaju, pogledajte dole, to je zaista, ajde da ne upotrebim. Ovaj je otišao u penziju, oni nemaju mogućnosti. Ono što smo mi tražili, da nam pokažu dinamiku, kad se radi, koliko se radi, to nema nigde. Pa, kažem, ovo je birokratskim rečnikom tako napisano, šaljete se s jedne adrese na drugu, treću, da bi se na kraju izgubili u lavirintu birokratije. Ono što me najviše iritira, to je za ovakvu jednu informaciju. Treba da se čovek pozove na zakon o dostupnosti informacije od javnog značaja. Ako za ovaj grad status reke u centru grada Ikeja nije od javnog značaja, onda ne znam šta je.
Druga stvar, ovde se lepo sve vodi, odjednom se pojavljuje vodoprivredna dozvola od aprila, mislim, 2020. godine. Tako je. A devni period kad nisu imali vodoprivrednu dozvolu, nekoliko meseci su radili bez toga. Gde je period od pre? Ako se davalo, znači, ovo kažu da je na 7 godina. I po njihovom i sad na to nikako ne možemo da utičemo, 7 godina ćemo da trpimo, posle 7 godina ove reke biti neće. Takve kakve je bilo. Ali ako je od 7 godina period, dajte da vidimo kako je radila prethodnih 7 godina. Ali to je bilo, mi smo čak pomenuli i vi ste to rekli, da vidimo šta je 2017. 2018. kad su se pojavile neke, bravo. To ste vi već krenuli pažnju, prvi na to, ove hidroelektrane kod Bele Palanke, istorijske.